Miloš Nikolić je tu iz Republičkog geodetskog zavoda. To je jedna od tema kojima se jutro zbavimo. Dobro jutro, hvala što govorite za Studio B. Dobro jutro, Miloše. Hvala, dakle, koliko je jednostavna procedura provere statusa predmeta? Veoma je jednostavna. Znači, na sajtu Republičkog geodetskog zavoda... Sad ulazim na sajt, evo ćete pratiti na ekranu. rgz.gov.rs. Naši sugrađani i građani naše zemlje mogu bukvalno na naslovnoj strani da vide. E, sad, samo malo dole pogledajte onu traku gdje se nalaze usluge. E, eto je tu. Vidite li tu e-katastar? Dobro. Hoćemo ići još na... Izvinjam se. Evo ga, e-katastar. Ne, tu je kada hoće, izvinjam se, da provere status svog predmeta. Aha, aha. E, ili neku parcelu ili tako nešto. Gde je? E-katastar, javni uvid. Evo ga. Dobro. Tu se klikne. Javni pristup. A vratite se, tako je, vratite se samo, treba nam infocentar. Korak nazad. Tako je. Dobro. Infocentar, zakazivanje, još malo. Ok, dakle radimo ovo uživo sad u programu, pa sad vi izvinite koji nas pratite ako vam nešto... Evo, ne, ovo nije još uvijek infocentar. Miloše, kad najde, vi kaže... Zakazivanje, provera statusa predmeta, još malo. Idemo jedan po jedan. Evo ga ovde. Aha, ovo, ok. Zakazivanje, infocentar i šta radimo onda? Sad se spustite dole i sad možete da vidite sve. Evo, tu ima... Provera statusa predmeta. Samo ćemo da vam, mislim da ste prošli. Vratit ću se, nikakav problem nije. Samo da objasnimo ljudima na što oni imaju pravo. Ja to malo brže radim nego što radi, vjerovatno. Dakle, ovo su status predmeta. Evo ga ovde. Dobro. Uđem tu. Kliknite. Dobro. E, i vidite sada. Izaberite vrstu predmeta, izaberite službu, unesite broj predmeta. Tako je. Prvo se izabere vrsta predmeta koja je iz padajućeg menija. Dobro, ajde samo to da pokažem. Nemamo sad predmet koji konkretno... Ne moramo da idemo do broja predmeta. Uglavnom su to upravni predmeti i to su predmeti gde se vrši neka promjena u bazi podataka katastra. Znači, to su sve upis vlasništva i slično. To su sve upravni predmeti, čisto da građani znaju. I većina predmeta za koje se građani interesuju i pitaju su upravni predmeti. Dobro. I onda kad izabere tu vrstu predmeta, koji su, kažete, uglavnom upravni, kada izabere službu, odnosno teritoriju na kojoj se nalazi, a u Beogradu to je jedna po jedna opština. Tako je, beogradske su isto posebno obeležene. Onda ispod toga vam se otvara ova opcija da ukucate broj predmeta, ukucate broj predmeta i komandu proveri i to je to. Tako je, ja bih samo jednu malu napomenu, čisto da građani znaju. Svi katastarski predmeti, ovi upravni koji se tiču, počinju brojem 952, pa povlaka, pa nešto dalje. Ako građani nemaju broj koji počinje sa 952, to znači da njihov predmet nije u katastru. Zato što često mešaju, na primjer, legalizaciju ili tako nešto. Ostavinu. Oni su predali za legalizaciju i misle da čekaju u katastru da se to reši. A u stvari gdje se rešava legalizacija? Rešava se u odeljenju za legalizaciju pri opštinama ili... Lokalna samouprava. I nema veze s vama. I nema veze s katastrom. I zato onda oni nekada i ne mogu da provere svoj predmet. Dakle, ako počinje sa 952, to je predmet koji je u katastru i to možete ovdje da proverite uz tri laka koraka. Ukoliko nemate sami internet, kompjuter, Android uređaj, šta god, aktivirajte se malo, angažujte svoje mlađe srodnike, one koji će posle vas naslediti tu nekretninu, neka eto učine makar taj mali napor od pola minuta da vam provere status predmeta. A čak ako ne mogu nikoga da zamole, stojim na raspolaganju infocentar Republičkog geodetskog zavoda, 0700 500 500 broj telefona, gde mogu da pozovu naše kolege, oni će im proveriti, ući će na isti način kao što bi i sami proverili i proverit će, reći će im kakav je status njihovog predmeta, dobit će informaciju i to je to. E sad, koje su ključne prednosti digitalizovanog katastra? Mi, koliko se neki raduju tome što je sve sada digitalizovano, toliko drugi strahuju da je to možda previše visoka tehnologija i da nećemo razumeti, kao i da se otvaraju različita polja za eventualne nepravilnosti koje bi mogle biti unete tim putem. Koje su prednosti digitalizacije? Mi kada pričamo o digitalizaciji, prvo to je jedan proces i nikada ne možemo reći, evo mi smo sad potpunosti digitalizovali, jer i kada budemo završili ovaj proces u kom smo trenutno, javit će se neke nove tehnologije, neke nove stvari, neke nove mogućnosti i mi ćemo stalno morati da idemo u korak s vremenom.
U današnje vreme jednostavno digitalizacija je neminovnost. I mi ne možemo govoriti da postoje pozitivne i negativne stvari digitalizacije. Digitalizacija donosi napredak, donosi promenu na bolje i to je ono što je neminovno. Da, ona donosi i određene vrste izazova sa kojima se nismo suočavali u nekim ranijim dobima, ali to je nešto na čemu moramo da radimo. Jednostavno, to su stvari na koje i mi kao državna institucija i država, ali i društvo i građani u celini moraju da se priviknu na to. Ako pričamo o digitalizaciji katastra, on ima brojne prednosti koje je doneo danas građanima koje nisu imali recimo pre 5, 6, 7 godina. Evo, čisto jedan primer. Velika ušteda u vremenu i novcu. To je samo jedan mali segment digitalizacije katastra i celokupne zemljišne administracije. To je da je jednostavno izbačen iz upotrebe list nepokretnosti. On je kolokvijalno i dalje ostao u upotrebi da postoji nešto što građani vole da nazivaju list nepokretnosti, ali danas se to zove izvod iz digitalne baze podataka katastra nepokretnosti. I građani su pre, za bilo kakav proces pred državnim organom, ne samo ni pred državnim organom, ni pred drugim organima, morali da odu u službu za katastar, izvade taj list nepokretnosti, plate tamo taksu, sačekaju u redu, preuzmu to i dalje nose na gdje god im je to trebalo. Mi smo nekom računicom koliko puta je pristupljeno digitalnom tom izvodu iz baze katastra i slično, došli do neke računice da je građanima Srbije od 2018. godine na ovamo ušteđeno nekih 120 miliona evra koliko bi platili te takse za vađenje tog digitalnog, za vađenje lista nepokretnosti. 120 miliona evra, pa sad podeljeno na građane. Ne, ne, naravno, neko bi platio manje, neko bi platio više. I ako uzmemo da je, recimo, prosečno čekanje za tako nešto bilo nekih sat i po do dva, opet, kažem, zavisi od slučaja do slučaja, da je ušteđeno više od 2850 godina u vremenu svemu tome. Mislim, ovako zvuči malo smešno kada se priča, ali svakako to je vreme koje građani mogu da utroše neke važnije i bitnije stvari. Druge stvari nego čekanje u redu. Ovo je samo jedan aspekt, ali je svakako značajan. I to je jedan onako pokazatelja gde digitalizacija zaista štedi vreme i novac. E sad, koliko... To je jedna strana medalje. Druga strana medalje je to koliko se, zahvaljujući digitalizaciji, efikasnije ili ne rešavaju predmeti. Koliko sam katastar, koliko Republički geodetski zavod brže i bolje radi zato što je digitalizovano? Opet kažem, svi statistički i merljive parametri govore u prilog digitalizaciji, gde je vreme potrebno za obradu jednog predmeta smanjeno sa nekih prosečno 45 dana, na sad čini mi se da je nešto manje od 4 dana koliko je potrebno da se obradi jedan predmet. Takođe, građani dobijaju efikasniju uslugu od službi za katastar. I evo imamo slučaj, to već smo mi ovdje pričali o tome, ali nije od zgoreg ponoviti, da je samo u prošloj godini službe za katastar nepokretnosti su radile 35.000 predmeta više nego u 2022. godini. I to je nešto na čemu se konstantno unapređuje. Znači 100 predmeta dnevno i više nego 100 predmeta dnevno. Pa dobro, i više od 100 predmeta zato što radi samo radnim danima. Službe za katastar rade radnim danima. Neke druge službe koje su povezane s katastrom rade i 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji. Ali, eto, na primjer, to je slučaj. Kada govorimo o broju pristiglih predmeta, jednostavno i broj, ova digitalizacija omogućila da se i podnošenje zahteva ide efikasnije. Pa smo opet, u prethodnoj godini, mislim da je povećan broj zahteva koje su pristigli u katastar veći za 22% nego za prethodnu godinu. Mislim da je brojka oko 1.300.000 zahteva koji stignu u toku jedne godine. I službe za katastar svake godine urade više zahteva nego što pristigne. To je naravno ono što imamo neke predmete koji su zaostali i jednostavno polako se radi na tome da se sve više i više smanjuje broj tih predmeta i na kraju ćemo stvarno doći u jednom trenutku situaciju da više nećemo imati zaostalih predmeta i da će se samo raditi ovo što je aktualno. E sada, taj brži pristup informacijama. Mi smo, naravno, kako napišemo na ekranu da dolaze ili kažemo da dolaze goste ljudi iz Republičkog geodetskog zavoda, tako krenu vaše pitanje. Rekli smo, pojedinačne predmete više nećemo proveravati
iz razloga što je to vrlo jednostavno da uradite i sami. Ali, na primjer, gledateljka kaže da čeka 6 godina na uknjižbu. Sad to smo rekli, to je pitanje da li je legalizacija, da li je sudski proces ili je stvarno samo katastar. Druga kaže da čeka odgovor 2 godine, a trebalo je da stigne na kućnu adresu za 15 dana pre 2 godine. Kako građani mogu da provere, kako mogu da dobiju informaciju i generalno da li je digitalizacija doprinela tome da se malo smanji taj teret kuckanja na šalter, konflikata, nervoze? Znate šta, jednostavno katastar i zemljišna administracija nije samo onako normativno pravni okvir, i to jesu i odnosi među ljudima. Ima mnoštvo, mislim, mi verovatno ne možemo ni da pojmimo koliko komplikovanih i različitih situacija koje se ogledaju upravo u nekim predmetima u katastru. I onda gledateljka koja čeka 6 godina, ona može da proveri baš preko onog servisa koji smo malo pre demonstrirali, ali ona bi možda najbolje bilo, pošto je već duži vremenski period u pitanju, ona bi mogla da se obrati infocentru, da vidi sa kolegama, da provere da li možda jednostavno moguće je da postoji neki prethodni zahtev na njenoj nepokretnosti ili na placu gde se nalazi njena nepokretnost. Jednostavno, oni po zakonu, ti prethodni zahtevi moraju da se rešavaju po redosledu prispeća. I zbog toga neki predmeti zaista čekaju nekoliko godina. To jednostavno nije stvar nečije dobre volje da neko hoće ili neće da uradi. Neke stvari moraju prvo da se završe da bi se stekli uslovi da se određene stvari, da se određeni predmeti urade. I to već nije stvar ni do katastra. Negde se možda čekaju neke sudske odluke, negde se možda čekaju neke odluke lokalne samouprave, negde se možda čekaju neke druge odluke katastra koje su opet ukočene nekim drugim. I to je, kažem, jedna velika i komplikovana procedura, ali koja jednostavno mora na taj način da se procesuira i da se ona ispoštuje, zato što se na taj način štiti pravna sigurnost imovine građana Srbije. Znači, ne može niko da kaže, ja hoću da učinim sad ovom, žao mi je što čovjek čeka 5 godina, sad ću ja da uzmem da mu učinim preko reda i da ne sačekam neku prethodnu odluku. A ta prethodna odluka može dosta da znači za sudbinu i rešavanje tog predmeta. Može neko drugi da bude oštećen ako se ne sačeka ta odluka. Jednostavno, to su stvari zbog kojih mora da se čeka. Da mi uvek gledamo iz jedne, da kažemo, iz jedne vizure onoga ko nama ovde uvek emocije prorade kad se neko tako javi i kad kaže, posebno ako starija osoba je u pitanju, pa nije digitalno opismenjena, i onda vas zaista srce zaboli, nas ovde, kada neko tako, a biva da se ljudi i zaplaču, a mi ne znamo drugu stranu. Možda bi sestra te žene imala da kaže svoj deo priče, možda traje sudski proces, možda je u pitanju neki loš razvod, možda neko pokušava da uknjiži nešto što mu u stvari ne pripada. Tako je. Tako da mi nikad ne znamo u stvari drugu stranu priče. Ali činjenica jeste da postoje potpuno ispravni predmeti i oni koji budu pozitivno rešeni, ali da se nešto duže čeka. Šta u smislu bezbednosti znači digitalizacija katastarskog sistema? Bezbednosti, kako da kažem, bezbednosti samih predmeta i vlasništva. To je, malo pre smo pričali o tome. Objasnite mi to još jednom detaljno. Nama evo stiže sad ovde pitanje da li može jednim klikom na dugme da se promeni vlasnik. Čuli su negde građani da to može. A znate šta, to su priče koje jednostavno u današnje vreme društvenih mreža uvek će biti takvi priče. Ne samo vezani za katastar, nego vezano za sve. Naravno, i mi čitamo po društvenim mrežama, evo, mom ocu su promenili vlasništvo i ovo i ono. Međutim, to osim takvih pisanja po društvenim mrežama, mi zaista nemamo takve slučajeve. Mi nemamo, pa naravno da nemamo ljude koji se jave i kažu, e, vidite, mom ocu su promenili su vlasništvo na moje parceli, zašto to, kako to i zašto. Uvek postoji razlog zašto je to. Ljudi nekada nisu ni svesni šta se dešavalo sa imovinom koja je njihova ili tako nešto. Tako je. Znači, jednostavno, mi smo tu transparentni, mi smo tu otvoreni. RGZ je tu i katastar je tu da zaista garantuje pravnu sigurnost imovine građana Srbije. Ja moram to da pomenem još jednom i da ponovim i da naglasim da digitalizacija tu jeste dosta doprinela. Zato što je sada sve transparentno. Vi malo pre kad smo pokazivali, pa smo prvo ušli u e-katastar javni pristup, vi tu možete da vidite neke osnovne podatke za sve parcele, za sve nepokretnosti, ko je vlasnik, ko je upisan, da li postoji neka zabeležba, da li postoji neki teret
i tako dalje. Ne možete da vidite detalje, zato što je to rezervisano za neke profesionalne korisnike, za ljude kojima su takve informacije potrebne za rad. Tako je, to bi mogao bi neko da zloupotrebi te detalje ako bi sve to video. Ali takva vrsta transparentnosti koju je digitalizacija omogućila, koju predigitalizaciju jednostavno niste mogli da imate. Morali biste da dolazite u katastar, da tražite uvid i slično. Danas vam je sve na nekoliko klikova dostupno. I jednostavno, te priče, meni je ukradena imovina, prepisana na ovog i na onog, to su samo, nazovimo ih urbanim legendama i glasinama, gde mi zaista nemamo nijedan takav slučaj. Pa zar ne mislite da bi se neko prvi pojavio na televiziji i rekao, ljudi, meni je ukradena njiva, stan, ovako ili onako? Kad pričamo o tome, svedoci smo zaista nekih nemilih scena i situacija iz prošlosti koje se danas manifestuju, kad je dolazilo do duple prodaje stanova. To su zaista stvari koje... A sad više ne može da dođe do toga? Ne može. Kako ne može? Zato što sve promene, sva kupoprodaja ide preko notara koji automatski prvo proveravaju ko je vlasnik u samom katastru, a zatim kada sklope ugovor i kada overe ugovor među strankama, dostavljaju katastru te podatke i gde se, ono čemu smo pričali, u roku od 3-4 dana vrši promena vlasnika i to je to. Ne može da se desi da neko uzme dva puta da proda isti stan. Mi smo čuli objašnjenje jednog od notara koji je kod nas bio u programu, da oni, još i kada se kupuje novogradnja koja nije uknjižena, da oni tu neku jedinicu, kako su to nama objasnili ovde, zacrvene i da to više niko ne može zacrvene u sistemu, valjda stave nekakvu aplikaciju. Tako je, znači oni mogu da stave zabeležbu. Da. Iako nije uknjižena nekretnina, da ne može da se njome da se dalje trguje. Tako je. Dakle, postoji taj sistem zaštite. Tako je, znači što se toga tiče, jednostavno sve ovo što smo imali prilike da vidimo na televiziji, to su, da kažemo, neko nasleđe nekih prethodnih vremena, kada nije postojao digitalizovan sistem, gde nije postojao tako uvezan jedan centralni sistem gde se sve slivalo i gde su sve informacije bile dostupne i vidljive i onda su oni koji su imali zle namere mogli da zloupotrebljavaju tako nešto. Tako da, eto, to je jedna od zaista velikih prednosti digitalizacije katastarskog sistema. Vi niste uplašeni od digitalizacije, mislim, vi lično. Kao radnik. Da, nema šta da... Jednostavno, mi smo imali i onaj hakerski napad pre skoro 2 godine. Prošli smo neke zaista teške, izazovne trenutke, ali uspeli smo da se izborimo sa tim. Znači, digitalizacija nosi permanentnu opasnost od hakerskih napada. I nije poenta sad, nećemo da se digitalizujemo zato što se plašimo hakerskih napada. Ne, mi treba da radimo na sposobnosti sistema da reaguje na te hakerske napade. Da ih odbije, da se zaštiti i da sačuva pravnu sigurnost i sve podatke koji se čuvaju u našim bazama podataka. To je jednostavno to. Nema tu sad šta da se mi plašimo ili da se ne plašimo digitalizacije. Ali, čisto da građani budu sigurni i u to, jednostavno, osim što postoji digitalna baza podataka i sve ostalo, postoji i arhiv Republičkog geodetskog zavoda gde se čuvaju sva dokumentacija koja nije digitalizowana i koja je digitalizowana, ali se čuva tamo. Vi imate sve prethodne prepise, zabeležbe, vlasničke listove na papiru i dalje. Tako je, to se sve čuva u ovom novoj zgradi arhiva. I može u slučaju neke velike potrebe da se izvuče iz arhiva. Tako je, naravno. Gde se čuva? Ovde u Batajnici je nova zgrada arhiva, isto pre 2 godine imali smo svečano otvaranje i tamo je sada sve u najmodernijim uslovima, jednostavno čuva se sva arhivska građa. Kažite nam još samo za kraj, jel znate, to vas nikad nismo pitali u nizu ovih naših razgovora utorkom pre podne iz katastra i mnogo znači. I stvarno vidim kako se polako relaksira ta vrsta tenzije između građana kojima se ne reše brzo predmet ili koji ne mogu da reše predmet i katastra. Dobri su ovi razgovori, to hoću da kažem. Da li, koliko broja predmeta imate vi u obradi u ovom trenutku? Pa, rekao sam, znači, mi otprilike prošle godine smo dobili 1.300.000 predmeta. Dobili prošle godine? Tako je, samo u toku 1 godine. Ja mislim da, nemojte me držati tačno za reč, ali da je u ovom trenutku broj onih zaostalih predmeta iz nekih prethodnih vremena više od 300.000. Mislim, sve je to transparentno na sajtu Republičkog geodetskog zavoda. Mi to ne krijemo. Mislim, mi shvatamo da je 300.000 mnogo,
ali i jedan zaostali predmet je mnogo. Onome čiji je predmet ali, zaostali. Tako da. Je onaj čiji je predmet. Ali ono što želimo, prvo zahvaljujemo se i ljudima koji imaju razumevanje. Imamo i mi razumevanje da je nekome jednostavno dogori, ne može više da čeka, traži način da sve to reši. Ali pre samo nekoliko godina broj zaostalih predmeta je bio mnogo veći. Na tome se isto permanentno radi. Taj broj se stalno i stalno smanjuje i mi ćemo, zahvaljujući svim ovim reformama koje se sprovode, svim ovim novinama koje se uvode, u jednom trenutku zaista doći do trenutka kada ćemo moći da kažemo sad više nema ni jedan zaostali predmet, sada radimo samo ovo što pristigne. I tada će ljudi imati jedan najefikasniji mogući katastarski sistem gde će promene biti vidljive verovatno za dan ili dva. Okej. To je to. Onda smo se sve razumeli što se tiče katastra za ovaj put. Molim vas, nemojte da se ljutite, ali nećemo više moći da proveravamo pojedinačno brojeve predmeta, da šaljemo zahtev katastru umjesto vas. Sve možete sa tri klika da uradite na sajtu Republičkog geodetskog zavoda i učinite to, manje će vas boleti glava. Ne znam da li će od broja klikova zavisiti i brzina rešavanja predmeta, ali bar ćete znati na čemu ste. Tu je uvek i telefon 0700 500 500. Miloš Nikolić iz Katastra bio naš gost. Hvala što ste govorili za studio B, Miloše. Sljedećeg utorka u isto vreme. A šaljite i vi pitanja koje vas teme iz Katastra interesuju, pa ćemo i tako da krojimo ove naše priče.